mesta. Nedavno je u Skupštini Srbije Poverenica za zaštitu ravnopravnosti podnela izveštaj za prošlu godinu. Najveći broj pritužbi građana tokom 2022. godine odnosio se na diskriminaciju po osnovu nacionalne pripadnosti, starosnog doba, zdravstvenog stanja, invaliditeta, pola, bračnog i porodičnog statusa. Među pritužbama po osnovu nacionalne pripadnosti najveći broj podnet je zbog diskriminacije romske nacionalne manjine. Da li i ova godina ide u sličnom smeru, razgovaram sa Poverenicom za zaštitu ravnopravnosti Brankicom Janković. Dobar dan, hvala vam što govorite za televiziju N1. Ali dobar hajde, dan, hvala da, na pozivu. Da, pre nego što analiziramo stvari iz vašeg izveštaja i osvrnemo se na neke druge aktuelne teme, kako vama izgledaju ove priče ovih meštana, pre svega meštanki koje smo imali prilike sad da čujemo, koje razgovaraju sa našom koleginicom Gocom Bjeletić? Pa to jesu često pritužbe koje stižu od naših građana, poput ove u Čifliku. To je vrlo su česti razlozi za njihovo obraćanje i u krajnjem slučaju odražavaju stanje u našem izveštaju. Vi ste upravo pomenuli koji su to prvi osnovi po broju pritužbi i na drugom mestu jeste starosno doba i zdravstveno stanje, pa je invaliditet, pa je bračni i porodični status, ali recimo prošle godine na prvom mestu, ili preprošle, za vreme COVID-a je zdravstveno stanje bilo na prvom mestu. Sada nije bitno koji je od ovih pet. Živjeti na selu, biti žena, biti stara. Pa najveći problemi naših građana i zbog čega nam se najčešće obraćaju, iako to uglavnom nije diskriminacija, ali ljudi se naravno kad su očajni i ljuti i tužni, dozvoljena su i sve vrste osjećanja, se onda obraćaju kome god stignu. Mi naravno u tim slučajima upućujemo gde možemo i šta možemo, ali jeste jedan od glavnih problema građana nedovoljna dostupnost, neadekvatna dostupnost ili potpuna nedostupnost zdravstvene zaštite. I to je bilo tako, to je prethodnih, posebno tokom COVID-a, tih godina su nam se najčešće građani zbog toga i obraćali. I vidite, kada je demografska struktura nepovoljna, ona je nepovoljna u čitavoj našoj državi. Retki su gradovi gde imate drugačiju demografsku strukturu sa većim učešćem mlađeg stanovništva. U našim selima uglavnom žive stariji sugrađani i sugrađanke koji imaju naravno sve one i probleme koje starost sa sobom donese, pogotovo kada se radi o potrebi za zdravstvenom zaštitom. I oni su potpuno svesni naravno da ne možete sigurno imati zdravstvenu stanicu, da ne pričam dom zdravlja u svakom selu, nego je prevoz to što je glavni problem. Vidite da i oni najviše insistiraju da prevoz vam je u svada, i mi smo u istraživanju koje smo radili kad smo pre dve godine, ja sam tim povodom i gostovala kod vas kad smo predstavljali Narodnoj skupštini poseban izveštaj diskriminacije starih, to je bio zaista najveći deo našeg izveštaja. Nekako je to nešto na što bi nadležni trebali da najviše posvete pažnje. Mene uvek raduje kad čujem da će naravno se radi na toj infrastrukturi, ali transport je nešto što je prevoz ključna stvar. Niko nije nerealan da sad očekuje da ćete da izgradite, kao što sam rekla, svuda, čak ni zdravstvenu stanicu. Dobro je što mi imamo sada, to je pohvalno, zaista ti regionalni centri koji se prave. Bilo bi dobro da zaista u svakom većem gradu imamo te kliničke centre koji su veliki, to je nešto što zavređuje pohvalu. Međutim, ne smemo dozvoliti da sada nam građani ostanu bez zdravstvene zaštite, da ne pričamo o tome da gubimo ljude zbog neke male sitnice, čovek ne ode kod lekara zbog neke sitnice, pojavi se neko, kaže, pojavila mi se neka tamo tačka na telu bilo gde, a ono se na kraju ispostavi da je posledica dijabetesa, pa gangrena, pa da ne nabrajam sad šta je, nego imate, izgubite čoveka jer on ne ode kod lekara, onda naši ljudi, evo vidite koliko im je teško da se organizuju i da odu. Ima u tom, kada smo radili to istraživanje, ima mesta gde uopšte ne ide, recimo uopšte ne saobraća ni jedan autobus. Evo, čuli smo da je ovde situacija slična, pa da se rešava tim kombijem, linijskim taksijima. Dakle, razne su modaliteti. Ne možete, razumem i da ne možete držati linije tamo gde nema ljudi, ali gde nema, nije isplativo, ali to nema opravdanja. Mi moramo zaista omogućiti. Država tu mora da pomogne, da subvencioniše i da pronađe način, jer ovo je posledica našeg višedecenijskog neravnomernog
razvoja. I prosto mislim da i dalje nije dovoljan fokus stavljen na to što se zove upravo ravnomeran razvoj koji vodi ka toj ravnopravnosti. Svi su ovi ljudi na neki način u neravnopravnom položaju. Mislim da to njih najviše boli. Izvinite ako sam vam malo izašla iz teme, ali ovo zaista osjećam potrebu da kažem da su ovo brige koje najčešće muče građane. I oni, mislim, treba biti realan i razgovarati zaista o tim problemima i pronaći način kako da ti ljudi koji imaju, kao i vi ovdje, kad kažemo pravo na zdravstvenu zaštitu, to njima malo šta toga znači ako vam je do nje gotovo nemoguće. Drugi problemi su i naravno dugo čekanje na specijalističke preglede, to nije ništa novo i tu nam se često obraćaju. Nekada jeste diskriminacija, nekada nije. Ali ovo što ste me pitali, da li i ova godina ide u tom... Da li su to ti trendovi koji se nastavljaju iz godine u godinu? Uvijek je to isti trend i nije ni realno ni očekivati da to može da se izmeni u nekom kratkom periodu. Sasvim je logično da će vam ovo biti neki osnov zbog kojih se građani obraćaju. Diskriminacija po ovim osnovama, a prošle godine je recimo nacionalna pripadnost dugo nije bila među prvim osnovama. I ima i razloga za to. Mi imamo jedan prilično dobar zakonski okvir za zaštitu i podršku našim nacionalnim manjinama koji se solidno i primenjuje i nemamo mi tu nikakve velike probleme kada se radi o potencijalnim slučajevima diskriminacije nacionalnih manjina, osim kada se radi o našim sugrađanima Romima. I 88% od ovog broja jesu pritužbe koje stižu od naših sugrađana Roma i Romkinja. I to najčešće zbog diskriminacije u javnom prostoru, u javnom govoru koji je često apsolutno neprimeren, nedopustiv, da ne kažem i zabranjen i diskriminatoran. I kad već kod toga, jeste imali prilike da, sigurno sam da jeste i u jednom trenutku ste reagovali, da slušate kako gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić govori o Romima koji žive u glavnom gradu, o načinu da li oni govori o njima kao nekim ljudima koji ne žele normalan život ili se nekako ono i podsmešljivo govori o njihovim organizacijama, pa onda kaže opre Roma, opre Winfrey. Podrugljivo, podsmešljivo, korišćenje nekih reči koje, da ne pričamo raznim metaforama i nekakvim kreativnim idejama koje su samo u nečijim glavama kreativne, a u stvari su nedopustive i samo produbljaju stereotipe i predrasude prema Romima, koji svakako već dovoljno teško žive, već je njihov položaj dovoljno težak i uopšte nije jednostavan za rešavanje. Posebno problem stanovanja. Tako da gradonačelnikova izjava ne da nije doprinela bilo kakvom poboljšanju ili boljem razumevanju, već naprotiv, a da ne pričam da ona ima posebnu težinu, ipak je to prvi čovjek u nekom gradu, a radi se o glavnom gradu, ne mislim da su drugi gradovi manje bitni. Ja sam je u tom smislu i osudila i to jeste najčešći govor. Imali smo toliko slučajeva grafita gde je ispisano i u zgradama u javnoj upotrebi cigani smrde, cigane u logore, Hitler nije završio svoj posao. Prosto je neverovatno na što sve ljudi dođu na ideju, da izraze tu svoju mržnju. Da, jedno su grafiti, drugo je čovjek koji obavlja tu vrstu funkcije kao što je gradonačelnik Beograda, pa onda još vrlo često ume da doda, pa kao to je tačno, ja sam u pravu, ali niko drugi neće to da prizna. Zbog toga i jesmo izdali upozorenje koje je jedan od naših mehanizama za borbu protiv diskriminacije. Zato i nećemo izaći svaki put kad se pojavi neki grafit ili se nalaze taj nedopustiv govor na društvenim mrežama. Već smo upravo zato i rekli pa po Bogu, pa vi ste prvi čovjek u ovom gradu. I ja sam saglasna sa vama, ako ste htjeli da kažete, je li to dodatno pojašnjenje bilo neadekvatno? Pa jeste, nekako to nije bilo izvinjenje. To je onako nešto bilo nemošto šta je ko mislio. Ja nisam mislio to što sam rekao, pa mislim da je zaista trebalo da to bude jedno baš onako čisto izvinjenje, a ne mislim da niko nema hrabrosti. Pa ceo naš izveštaj o tome da kaže da Romi, da pričamo o tome da živi u neadekvatnim uslovima, pa imate celo poglavlje, nije to sada novina. Da li je problem rešavanje
stanovanja. Jeste, zato i treba da se radi zajedno i sa organizacijama koje se bave, koje su posebno fokusirane na rad sa unapređenju ljudskih prava Roma i Romkinja, ali na ljude koji to razumeju, na aktiviste, na aktivistkinje, na ljude koji dobro poznaju zajednicu. Posebno je značajno kad imate ljude koji su potekli tu iz zajednice. Čućete ljude koji su naravno uspeli da se izbore sa tim svim životnim preprekama. Oni će vam reći najteže izaći upravo iz naselja. Niko ne želi da se rodi u takvim uslovima i da posle toga naiđe na 1001 životnu prepreku. Njihovi su savjeti od velikog značaja, naravno međunarodni standardi, pa da se polako rešava. Svako ima i uvek postoji rešenje, recimo da i pohvalim. Evo, imali smo reakciju predsednika opštine Novi Beograd odmah pre neki dan kada nam se obratila A11 organizacija, jer je postojala, u javnosti se pojavila priča da se priprema prinudno iseljavanje. Iseljavanje, da. I onda smo mi odmah reagovali, pošto smo imali molbu da reagujemo hitnom preporukom mera, nismo ni vodili postupak, imamo pozitivnu reakciju da je predsednik opštine odmah odgovorio šta je sve u planu da se uradi, da to nije bila tačna informacija, ili ne znam, jave se ljudi iz malih, čak i siromašnih opština, recimo Gadžin Han isto prošle nedelje, koji su odmah spremni da rešavaju, koji razumeju, evo upravo dok mi govorimo, idu neki kadrovi, da li neko dete bi poželjelo da se rodi u ovako i da živi u ovim uslovima. Prosto, mislim, uvek moramo imati na umu pre svega decu i da upravo radimo na onim politikama koje će nas jednom dovesti, ne preko noći, do rešavanja svih ovih problema, uz ono što je dobro da imamo napredak, posebno kad se radi o obrazovanju i kad se radi o onim dobrim praksama, romski medijatori, pedagoški asistenti u školama i tako dalje, i tako dalje, da ne nabrajem i ono što je zaista dobro urađeno. U više navrata smo i ste se vi javno zalagali kad je bio donošen taj zakon i ovde smo više puta razgovarali o rodno-senzitivnom jeziku. Ta tema se nekako za mnogi iznenađujuće našla u uskršnjoj poslanici Srpske pravoslavne crkve u kojoj se navodi da bi trebalo više da se recimo koristi ćiriličnog pisma, da se obustavi nasilje nad srpskim jezikom, da se ukinu odredbe zakona koje nasilje nameću, naročito kroz protivustavni zakon koji nameće takozvani rodno osetljiv jezik iza koga se krije borba protiv braka i porodice kao Bogu ustavljenih svetinji i prirodnih oblika ličnog i sabornog čoveka. I ja sam među tim ljudima koji su bili iznenađeni. Šta mislite o ovakvom stavu crkve prema zakonu koji je donet, a vezan je za rodno ravnopravni jezik? To uopšte nije pitanje koje bi zavređivalo pažnju crkve, mada naravno može zakvalo da se izjašnjava o svim nekakvim društvenim pitanjima koje smatra važnim, ali mi neću ništa novo reći. Mislim da je naš ustav tu jasan, ovo je sekularna država i to je pitanje iz domena nadležnosti države. Ali ja sam iskreno bila iznenađena upravo zbog toga što nekako ima tamo ljudi, mislim i na patrijarha, koji su zaista bili spremni i pokazivali u više navrata da razmišljaju i tu negde, naravno izvan tih kanonskih i dogmatskih okvira koji su normalno pravila za crkvu, ali da nekako vide stvari, da sagledavaju sve promene koje se dešavaju u društvu i da naravno i daju neke svoje odgovore, jer ljudi koji su vernici traže odgovore često, naravno, od crkava i drugih verskih zajednica i nekako bilo bi zaista dobro kada bi i crkva je važan i uticajan društveni akter, kada bi na pravi način razumelo to pitanje, jer nikako nisam razumela, ne samo kada se radi o crkvi, nego ja ne mogu da uz svo naprezanje i analizu zašto je mnogim društvenim činiocima i pojedincima trn u oku taj naš rodno-senzitivni jezik koji nije nikakva novotarija kako oni koji žele da
dodaju u nizu uvreda još jednu, kako je to nekakva novotarija sa zapada. Sa zapada, zato tamo ima jezika koji nisu, evo one koji nemaju rod, broj i padež, ili nemaju rod, ili nemaju nazive u ženskom rodu. Nekako mi je uvek bilo zanimljivo kako oni dolaze do te ideje da je to nešto novo, kao da i oni nisu odrastali upotrebljavajući ženski rod. Nije mi uopšte jasno šta im izaziva problem i zbog čega je tako, zbog čega uvek naiđemo na problem samo kada treba neka zanimanja da izgovorimo u ženskom rodu. I često me pitaju kako bi rekla. Ne. Pa onda nađu nešto što nije prosto, što se nije često upotrebljavalo ili je potpuno novo u našem jeziku. Dakle, nema u našem jeziku koji ima gramatički ženski rod ništa neprihvatljivo, nego samo prosto nismo navikli, kao što nismo navikli, pa smo se navikli na mnoge germanizme, anglicizme, turcizme. Da, ali recimo ovdje, je li tako? U poslanici se kaže da je taj zakon protivustavan. Da li crkva ima pravo da određe da li je zakon protivustavan ili nije? Apsolutno ne, pa samo je jedan organ koji može reći da li je neki zakon neustavan ili nije, samo je Ustavni sud. Mislim, kad smo kod nadležnosti, zaista je besmisleno da bilo ko ocenjuje da li je nešto protivustavno. Pa ne znam, zaista ne znam kako su došli, kako neko došao. Mislim, pitajte me sad kako neko, ne znam. Ja zato i kažem, nije mi jasno. Kad god analiziram šta je to što je sporno, mi uvek tu ne mogu da pronađem. Stvarite mi da ne mogu da pronađem logično objašnjenje, pa onda tako pitam ljude, onako okolo volim da čujem. Naravno, je uvek bitno šta ljudi kažu o nekim pojavama, a u ostalom, evo, mislim, dobro i nas dve, ok, tu neki ima razlike u godinama, ali evo generacija naših roditelja, pa naših baba i deda, pa evo recimo moja deca u školi, evo ja kad pričam sa njima, pa nikog, ko je ikada zvao učiteljicu učitelju? Prosto mi je nestvarno šta je problem. Evo i sad, evo imamo predsjednicu vlade, nisam nikada čula da je neko pogrešio. Niko je se nikad nije obratio. Imate često, joj se obraćaju u govoru, naravno, kao najvišo i među nekim zvanicama. Nikada niste čuli da neko sad njej kaže predsjedniče ili da sad kaže, pa predsjednik je rekla, mislim, vi kad pitate lingviste i lingvistkinje, svako će vam reći da to nije ispravno, a onda se uvek vratimo na ono, ne mogu da nađu, ne znam, na primjer, kako se kaže u ženskom rodu trener. I onda kažem, čekajte ljudi, pomogu, moramo. Ne kaže crkva da je ovdje pitanje gramatike. Ona kaže ovdje da, evo, ja, vi ste poverenica, sa vama razgovara novinarka. Tako je. To bi u ovom kontekstu značilo da mi, pošto koristimo rodno osetljiv jezik, da se iza toga krije borba protiv braka i porodice. Eto, jel imate vi, evo ja vas isto, jel imate neku ideju? Jesi mi sad borba protiv braka i porodice? Pa taman posla. I kako se ovo poruka uopšte šalje? Pa ne znam, ja stvarno mislim da se skreće pažnja sa ozbiljnih problema porodice. Da li vidite koliko imamo siromaštva? Evo, sad smo odvodili prilog, koliko imamo nasilja. Imamo 20 do 30 ubijenih žena. Mislim da je samo jednom sam čula da se crkva oglasila, da je upravo patrijarh rekao, mislim da je to bilo prošle godine. I to je nekako negde bilo izazvano upravo i našom reakcijom. Pa čekajte, gde je sada glas razuma? Imamo gubitke kao da smo u nekakvom ratnom konfliktu. Da li vi shvatate, mislim, znam da vi shvatate, nego zamislite vi koliko vi gubite ljudskih života godišnje. I onda, naravno, ne samo ta žena koja je ubijena, već koliko je onda razorenih drugih porodica, njena porodica primarna, njeni roditelji, deca, ako ih imaju, prijatelji, rodbina, to su uništeni životi. Imamo ozbiljne, imamo ljudi se suočavaju sa raznim, ne samo porodica, mi smo ljudska bića svi. Čovjek danas traži žena, odgovore na razna pitanja, pa možda bi zaista negde mogle da pronađu te odgovore u veri. Možda bi religije mogla da pruže na te odgovore, a vi imate tu tvrdnju da je to udar na brak i porodicu, to što mi upotrebljavamo rodno osjetljiv jezik. Ne mogu da shvatim zašto je to
udar, jer kaže da se tu krije udar, kao da ima nešto skriveno. Ja sam zaista učestvovala i u javnim raspravima i u diskusijama kada je donošen zakon i odgovorno mogu da tvrdim da tu nikakvog udara nema na porodicu i decu, pa evo i sad ste me pitali da li nas dve sad udaramo na brak i porodicu po svaku. Mislim, od nas ima tu odnos prema braku i porodici i šta je to uopšte danas, šta je to kada ono kaže kao šta je to tradicionalna porodica, ajde da je definišemo i kako se to ona uništava, kako je to, kakav je to udar na, kakvi su to udari. Ajde da razgovaram, ja zaista bih voljela sa svima da razgovaram koji su to realni problemi sa kojima se danas svaka vrsta... I sa predsjednicima Srpske pravoslavne crkve. Naravno da bih razgovarala, pa Bogu ima, mislim, normalno zašto ne. Sigurno ne bih razgovarala onome o čemu meni nije mesto neko ono kvasni i beskvasni hleb, misli crkvena pitanja, ali ovo su pitanja, razumem, crkvu interesuje položaj porodice ispravno, ako želi da doprinese, zašto da ne, sa svakim bih razgovarala o tome šta su realni životni problemi ljudi, šta je sa čim se danas suočava porodice, za Boga možemo da razgovaramo, ali zaista bi ono, ako bi taj razgovor otišao u nekom pravcu, ćete mi pričati da je to problem, što ste vi rekli da ste pozvali poverenicu, draga voditeljka. Mislim, stvarno nema svrhe pričati o nečemu što nikakav problem nije, ali stvarno zavređujemo da pričamo sa svim odgovornim ljudima o mogućim rešenjima problema. Ali ovo nije uopšte pitanje o kome vredi raspravljati, niti je bilo kakav udar na porodicu i decu i na brak. Da, evo samo, htjela bih još za kraj da mi kažete šta se desilo sa, vi ste doneli rješenje kada je reč o slučaju vrtića u Pećincima, šta se na kraju, mišljenje je preporuku, šta se na kraju sa time dogodilo? Naša preporuka nije ispoštovana, mi smo izrekli opomenu kada je istekao rok za postupanje, iza toga smo obavestili javnost i time smo iscrpili postupak koji mi možemo da vodimo, jedan od njih. Mogla bi biti strateška parnica, ali ona u ovom slučaju nije bila. Imamo već jednu stratešku parnicu koja je slična, koja se radi o omogućavanju deci pravo na obrazovanje. Ovo je jedan od vrlo retkih slučajeva nepostupanja po našoj preporuci. Mi imamo vrlo visok procenat postupanja, među najvišima i uopšte među državama i članicama i kandidatkinjama za članstvo u Evropskoj uniji. Ja se time ponosim, volim da kažem da je nešto dobro. U ovom slučaju do toga nije došlo. Ovo su tih 10-15% koji su mnogo ređi i eto, kada su u pitanju deca, mislim da smo za sve vreme postojanja institucije imali dva ovakva slučaja da neko nije hteo da postupi, uzimajući u obzir upravo osetljivost pitanja da se radi o pravu dece na obrazovanje. Taj slučaj bi zaista zahtevao možda jednu širu društvenu analizu. Zašto? Dakle, nijednom detetu ne treba da bude uskraćeno pravo na obrazovanje. Pred našom institucijom, znam, ovo stvarno zaista zvuči strašno, pa možemo da razgovaramo o tome jesu li nam zakoni dobri ili nisu. Mi smo imali naravno izveštaj prosvetne inspekcije koja je takođe utvrdila nepravilnosti. Eto, možda da ministarstvo prosvete bi možda moglo nešto da učini. Onda imali smo i političku poruku koja je bila jasna da treba toj deci obezbediti mjesto u vrtiću. Ništa nije bilo dovoljno da se deca vrate. Ništa nije bilo dovoljno. Zaista jeste teško razumeti šta se u ovom slučaju desilo. Inače, taj slučaj je previše nekako i politizovan u javnosti. Ja ne volim tu nikakvu ni politizaciju. Naravno, ne mogu da je sprečem. Vi ćete uvek imati i od strane opozicionih stranaka i od strane stranaka na vlasti ponekada veće interesovanje za neki slučaj ili upotrebu nekog slučaja. Ovaj je za moj ukus inače previše je nekako bio u javnosti. Ne znam, ne mogu da vam dam nikakvo razumno objašnjenje, a da i mene nekako lično ne bude sramota. Iako mi jesmo radili sve što je u našoj nadležnosti, ali deca nisu u vrtiću i zbog toga ne znam šta je to što bi mogla pametno da kažem, osim da mi je iskreno mnogo žao što se to nije završilo, kao i u svim slučajevima, u većini slučajeva u kojima smo vodili postupak i doneli mišljenje, što to nije slučaj i sa ovim.
Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Ostavili smo još brojne teme, to ćemo za neki sledeći put. Hvala vam mnogo. Bila Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti.